Dobar dan, veliki pozdrav svima od Miroslava iz univerzuma, za one koji me ne poznaju, fizički u Beloj crkvi, oko jezera, u šetnji. Današnja tema pravila na društvenim mrežama, a objasnit ću vam zbog čega. Pozdrav Nadice, devojčice, a objasnit ću zbog čega. Idemo redom. Znači, pravila na društvenim mrežama, pa naravno i na Facebooku su takva da na prvo mesto profilna fotografija mora biti kao u ličnoj karti, mora biti vaša, bez raznoraznih tamo gluposti, crtanih cveća, cvetova i nekih drugih stvari. Znači mora biti vaša. Generalije moraju biti vaše popunjene. Objasnit ću zašto. Zato što kaže ko ste, šta radite, da li ste zauzeti, da li ste zauzeti ili niste, i pogotovo za žene to važi. Ako ste zauzeti i udati, znači ne može profil da bude onda samo vi, a da oni iz vaša ta porodica ne postoji na tom vašem profilu, nego morate bar zajednički neke fotografija ili kao što već poneko ima, onu naslovnu gde su žena, muž, deca, porodica na njoj. Onda vam se neće događati, slobodno. Onda vam se neće događati da vam se neko udvara, jer nema razloga, zato što je video ko ste, šta ste. Jer kako zračimo, tako i privlačimo. Ako ste, da kažemo, ovde poslovno, onda to i naglasite, i ako se pojavi, da kažemo, neko ko tada želi da vam se udvara, ajde ako ćemo muško-ženskim odnosima, odmah u startu dajete u par reći do znanja zašto ste ovde, i ta osoba ili takve osobe će odustati od takvih namera. Jer dešava se same su, ništa ne piše, i onda krenu, naravno, muškarci imaju svi, da kažemo, prava svako, i da se dopisuje, udvara, da piše, pozdrav za sve vas, i onda krenu da se žale zašto to tako, pa sami to tražite i sami ste to privukli. Kada govorimo sad daljim generalijama, i ponašanjima, nemojte da dozvolite sebi da vi možete, navijati za fudbalski neki klub, primer, za Partizan, ali zbog toga vas neće voleti, da kažemo, suparnici, rivali. Neće vas voliti ljudi iz drugog protivničkog kluba. Ako ste, da kažemo, jedne veroispovesti, nemojte ni to naglašavati, zato što vas neće voleti ljudi koji su druge veroispovesti. Ako ste politički nastrojeni, zadržite to za sebe, zato što na taj način sve što budete pisali, podržavajući politiku, svoju stranku, stvorili ste sebi neprijatelja. Nemojte to da radite, spominjao sam više puta, i da stvarate sebi nepotrebne neprijatelje. Evo samo primjer, ako ste kao, sve ono što nama ne volimo i što nama smeta, to nam bode oči kod drugih. A ako ste, sigurno ste vidjeli i takvu fotografiju, na primjer, žena koja i dalje puši, i na fotografijama, ili pogotovo na profilnoj fotografiji,
je u nekoj pozi sa cigaretom u ruci. Šta mislite, šta ste uradili? Svi oni koji ne vole cigaretu, svi oni koji ne vole pušenje, automatski ne vole ni vas. Znači, možete biti ono manekenka mis sveta, šta god, ne vole vas zbog toga. E sad, neko bi rekao, pa dobro, šta me briga, šta ko drugi misli. Međutim, ovdje na društvenim mrežama, sve ono što radimo i postavljamo, ipak nam je stalo do nečeg mišljenja i ne bismo to radili, jel? Zašto govorimo o tim nekim pravilima koje ovdje postoje? Znači, ajde da kažem, osobu poznajem je lično, ali ne možete, kako bih rekao, ako živite već ovdje u Srbiji, znači trenutno je bilo vezana priča Srbija-Crna Gora. Ako već živite ovdje, nemojte govoriti ništa loše o drugoj strani ili obrnuto. Tako stvarate, da kažemo, sebi neprijatelja, neistomišljenika. Te neke stvari zadržavajte za sebe. Zašto? Znači, ne samo što ste onda u obavezi da kada je takav neki post i da, znači, onda dozvolili ste da ljudi komentarišu, jel, da to gledaju iz nekog svog ugla, ali na taj način su uvidjeli o čemu vi razmišljate, jel, kakav je vaš pogled na to, i da onda ne samo trošite svoje vrijeme na, da kažemo, na te uzvraćajući komentare, jel? Ali i na taj način ste sebi, što kaže, napravili neprijatelja ili nekog ko vas više ne empatiše, ne simpatiše, ne gleda vas više tim nekim očima, samo zato što sada i drugačije mislite i povodom toga. Znači, veroispovest, politika, seksualna naklonost, da kažemo, na stranost i sve te neke privatne stvari, nemojte na taj način postavljati, iznositi. Sve ovo što radimo, kod mene to niste mogli nigde da vidite. Sve ono što mi radimo, putujemo, čime se bavimo, ok, ali baš tim nekim detaljima nemojte. Znam nekad da će biti šta me briga šta drugi misle, ali nije baš tako, jel? Malo, slažem se, postoji ono, mi ne volimo da slušamo nikoga, ili neko će reći možda šta se sad ovaj Miroslav pravi pametan, ali nekada i treba poslušati. I pre nego što nešto i komentarišete, ja ne lupim nikada ništa, a da nisam i pogledao ostale komentare. Da vidim da li to neko moje mišljenje je slično, se poklapa s onim drugima. Znate, jel veoma je i to važno šta ćete kod nekoga komentarisati. Razmislite malo i o tome. Ako ste i vidjeli prvi objav, sačekajte malo. Međutim, da li ćete me poslušati ili ne, što kaže vaš izbor. Ja sam samo želeo da vam prenesem kako funkcionišu neka pravila i međuljudski odnosi. Danas je nedelja, lep, prelep dan. Iskoristite ga za šetnju. Naravno, Aron je sa mnom. Živnuli smo, nismo se još skroz oporavili, ali sposoban je za šetnju. Tako da smo, kako da propustimo, ovaj današnji dan, prošle nedelje nismo bili. Dobar dan. Izađite u šetnju, budite malo sami sa sobom u trenutku, razmislite malo šta radite,
zašto to radite, zbog čega ste ovde i hajde da ostavimo taj neki svoj trag nekog postojanja, jer svi smo mi jedinstveni, svi smo mi Bogom dani i sa razlogom smo ovde na ovoj planeti. Jel? Pozdrav za sve vas i toliko o tim nekim pravilima i ponašanjima i odnosima sa ljudima. Veliki pozdrav svima od Miroslava Ćasa.